Šta da kažemo, konkurs trajao je od 10. januara do 15. februara, sasvim dovoljno da izazove interesovanje što ove naše takozvane lokalne sredine, ali i zainteresovanih učesnika iz drugih gradova Srbije. Meni je zaista zadovoljstvo i možda sam to i nekoliko puta pomenula, ali deo učesnika je ovde sa nama, ali eto, pomenuću gradove odakle radovi stižu, mesta. Tu je naravno naše okruženje, Babušnica, Dimitrovgrad, lokalni autori Piroćanci, a onda ako krenemo malo dalje na jug, tu je Raška, zatim Paraćin, ispred Paraćina svakako Niš, onda je tu Gornji Milanovac, ove godine na iznenađenje, Zrenjanin, i stigli smo, naš glas, naš dobar glas, stigao je do Subotice. Zaista je zadovoljstvo i mislim da konkurs polako prerasta u tradicionalni konkurs koji ima jednu finu budućnost i da mu predstoji sada, da tako kažem, neka vrsta organizacije koja će zadovoljiti to interesovanje. Mislim da ja, znači, kao neko ko u svemu tome učestvuje, zaista sam zadovoljna odzivom, s obzirom da je danas radni dan, da je 12 sati popodne, ali nam je dobar deo učesnika došao i naravno došli su i oni koji su nagrađeni. Ove godine su naravno 3 nagrade i opet imamo 3 pohvale. Ali pre svega toga, mislim da možemo da čujemo i imena učesnika koji su eto došli iz ovih gradova koje sam pomenula. Pavle Milanović, koji nam je ovde prisutan. E tako. Nada Mršić, koja nam je poslala radov iz Paraćina. Marijana Kostić je ovde. Jovana Marković je ovde. To. Zatim Momčilo Antić iz Niša, koji je obećao onako baš jako čvrsto da će doći, ali ne čujem njegov glas. Dejan Milanović, to ste vi. Olgica Đunić iz Pirota, Nevenka Petkovski, Nena, koja se javila da zbog obaveza neće doći, Dušan Janković, Živojin Dragišić, Jovan Denković, tu ima predstavnika koliko ja znam, da, Ljiljana Đurović, Goran Mitić, Milan Petković, Daniel Kop, Vera Tričković, ubedljivo najmlađa učesnica, učenica 6. razreda osnovne škole, Aleksandra Panić, Miloš Petrović nam je ovde profesor, Svetlana Kolović, već sam pomenula da su stigli radovi iz Subotice, ovo je autorka radova iz tog grada, Anita Pejev, naša stalna učesnica, Milan Mitić, Miljana Mančić je ovde, Olja Simović, Maja Stošić, Stefan Đurić, naš pobednik je ovde takođe, Stefan Ćirić, Nina Lukić, Kristina Mitrović, Milenica Đorđević, ovde i Milenica, Vučica, Svetlana Rajković iz Niša i Kosović Dragiša. To je 30 imena naših učesnika.